Ćirini pozorišni dan je već tradicionalna manifestacija, održava se 7. put u Novoj Pazovi u znak sećanja i zahvalnosti na pozorišnog stvaraoca i pedagoga magistra Mirka Tatalovića Ćiru, koji je istoimeno amatersko pozorište uveo u taj svet. Priča organizator događaja Spasoje Milić Miša. Mi se trudimo da uvedemo, da bar ova omladina oseti onaj, da ne gleda koje kakve reality programe, nego da dođe u pozorište, da vidi nešto, da čak neki koji su dolazili pa su prišli i ušli u ansambl da rade sa nama. Ove godine ljubitelje pozorišta očekuje 7 predstava koje će uz domaćine izvesti goste iz Petrovca na Mlavi, Banatskog Karađorđeva, Loznice, Boljevaca, Novih Banovaca i Smederevske Palanke. Festival je svečano otvoren predstavom domaćina Pokondirana tikva u režiji Aleksandera Baka. Predstava će imati svoj neki život, upravo zbog toga što je, mislim, i publika jako dobro reagovala i kada je bila premijera. Ovde je 80% novih glumaca koji prvi put su na sceni i njima je jako bitno da dožive nekako taj, kako da kažem, atmosferu festivala. Moje neke impresije sa ovom predstavom su da smo jako dobar posao, po mom mišljenju, odradili. Sve ovogodišnje predstave počinju u 19:30. Festival je proglašen za jedan od 11 manifestacija od značaja u opštini Stara Pazova koja promoviše kulturu u ovom delu Srema, a održava se pod pokroviteljstvom lokalne samouprave.